Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam DM haul. Dugo nisam snimala nešto ovako, inače ovo su pripreme za more. Inače snimam vam haul koji je vezan za proizvode koji ću da nosim na more. Inače, more još uvijek nisam uplatila, ali sam zato skoro svu kozmetiku kupila. Ne znam da li sam normalna, ali ja sam takva. Volim da se obezbedim na vreme. Pa da krenemo. Ovako, prvo što sam kupila to su ove Ebelin štapići za uši. Inače, skoro sve ovi proizvodi koji su mali kupila sam u onom delu za putovanja i to mi je jako dobra stvar u DM radnjama koja postoji. I meni se jako dopada kod DM-a zato što imate mini size verzije. Tako da ovo je prva stvar koju sam uzela, klasika. Zašto bih nosila cijelo pakovanje ili nosila onako 4-5, a negdje se zaprljaju. Tako da mi je jednostavnije da nosim nešto ovako. Sljedeća stvar je od Balea Washer Spray Aqua. Ovo je termalna voda. Sadrži 75 ml i ovo je nešto što služi da vas instant raskladi i da vam da onako neku svežinu. Meni je ovo super, dakle možete i za telo, tako da je odlično. Zatim sljedeća stvar za sunčenje je od Sundance-a. Ovo je sensitive linija, ovo je za lice. Uzela sam faktor 30, smatram da mi je sasvim dovoljno 30, a ukoliko je baš jako sunce, onda sam uzela i ovu običnu njihovu liniju za lice, faktor 50, tako da ću da mešam. Onda sljedeća stvar koju sam uzela baš za cijelo telo je Sundance ova prskalica. Tu prskalicu sam uzela faktor 30. Iskreno nisam koristila sada nikad Sundance-u. Ranije sam koristila Niveu, ona mi nikakve probleme nije pravila. Međutim, Bioderma neki preparat za sunčenje, to jest baš konkretno za lice, izazvalo mi je alergiju. Bioderin preparat što sam uzela za lice mi je pravio mali problem, moguće zato što je bio kao onaj bebe krema plus zaštitni faktor, tako da možda mi je to izazvalo neki problem, ali nisam imala na primjer problem sa eucerinom. Međutim, uzela sam Sundance liniju zato što je jako povoljna. Čini mi se da je nešto svaki proizvod oko 300 do 400 dinara, tako da je zaista super, probat ću, pa ukoliko izgorim, onda ću da plačem. I onda sam uzela i ulje koje ću sigurno da koristim tek posle 5-6 dana, klasično karotenovo ulje. Ovo je ono mini pakovanje, sadrži 30 ml, zaista sa njim nikad nisam imala greške, jako lepo pocrnim kada koristim ovo. Sljedeća stvar su ove DM maramice, one izgledaju ovako. Ovo su maramice za WC, jer ja iskreno nikad ne verujem gdje god da idem, uvijek volim da obrišem prvo šolju, pa tek onda mogu da se opustim, iako znam da je to očišćen apartman, međutim ja to volim lepo da sredim. Zatim sljedeća stvar, ovo su obične neke maramice vlažne, tu čisto imam za plažu kada mi je potrebno. Nastavim dalje zato što mi se neki proizvod malo prosuo, ali što da radim, morala sam sve da operem, tako da sad je tu i mislim da je to baš ovaj proizvod. Kupku koju sam uzela za sebe je od Olerde, ovo je family pakovanje. Ovo je sa organskim mangom i organskom smokvom, pravi letni miris. Ja inače koristim uvek od Alverde onaj žuti kao sa limunom ili metom i on mi je omiljeni. Međutim, želela sam da uzmem nešto novo, tako da je izbor pao na ovo. Sljedeća stvar je Balea gel za tuširanje. Ovo sam uzela za momka, ovo je sa limetom i sa nečim još, samo da vidimo, sa limetom i pomelom, ne znam koje je to voće, ali on izgleda ovako, isto lep letni miris. Sljedeća stvar koju sam uzela su ovi mali mini tuferi, ovo je inače od Ebelina, ima 30 komada što mislim da će zaista da mi posluži za 10 dana.
Sljedeća stvar koju inače i koristim, samo u većoj verziji, je Alverde. Ovo je sa ružicom, da, sa ružicom, krema za lice, to je ova ovdje roze, koja je namenjena, znači ova roze linija je namenjena suvoj koži i dehidriranoj, tako da je meni ovo zaista potrebno. Pored ovoga nosit ću i ono ulje od divlje ruže i onu prskalicu sa divljom ružom, dakle celu ovu roze kolekciju, međutim samo imaju ovo što se tiče mini imaju samo kremu što se tiče ove roze linije u malom pakovanjcu, tako da sam zbog toga to uzela, a ovo ću da nosim veliki proizvod, u suštini nisu ni veliki, ono je tako malo. Sljedeća stvar koju sam uzela, dakle krema za ruke, ovo je Alverde, ono sa ljubičastim bakovanjem, čini mi se da je ovo avokado i najviše mi se sviđa ova krema, jako lepo hidrira ruke, isto sadrži 25 ml, tako da je, mislim da će ovo da mi posluži super. Uzela sam neku običnu pastu, koja onako mi izgledala najtanje, nije mi bitno za 10 dana koja će baš pasta da bude. Sljedeća stvar, uzela sam sada prvi put da probam Alverde ovaj roll-on. Ovo je inače sa, da, bez aluminijuma, to je svakako menta bergamot. Tako da ovo je dakle sa mirisom mente i on izgleda ovako. Oni trenutno nisu na akciji, čini mi se oko 200 dinara. Zatim sapun koji sam morala malo pre da operem i onda se ovo ovako otvorilo. Ova cijela linija, Baby Love, on izgleda ovako, je super. Ovo je moj omiljeni sapun, prelepo miriše i ukoliko je za vaše dete i ukoliko je vas obavezno, probajte ovo. Zatim sljedeća stvar, da, regenerator koji sam uzela, ovo je od Alverde. Ovo je inače sa organskim bademom i organski argan, tako da to je to. Ima 200 ml, zaista malo pakovanje. Opa, možda ću neku masku da ponesem, ali to je nešto što imam staro, nisam ništa kupovala novo. I uzela sam ovu isto, ovo je sa avokadom i šiputerom. On izgleda ovako, ovaj šampon, zaista divno miriše, ovo je inače namenjeno za oštećenu i lomljivu kosu, iskreno se nadam da će da mi bude dovoljen jedan šampon za 10 dana, ako ne kupit ću tamo neki drugi šta da radim. Zatim nešto što sam uzela prvi put, iskreno nisam ni probala, uzela sam jedno pakovanje sada da koristim i jedno kad budem išla na more, ovo su inače balejne ampule, bili su iskreno na akciji 100 dinara pa mi je zanimalo da uzmem, ovo je hidratantni koncentrat za lice, 7 kapsula, ublažava borice, nastala zbog suve kože s ekstratom algi i maslinovim uljem. Dakle, mislim da će ovo da mi pomogne ukoliko izgorim negde, čisto da mi malo hidrira taj deo. Onda, pošto imam jako veliki problem sa suvim petama, uzela sam ovu balejnu kremicu, malu, ovo je inače sa ureom, tako da mislim da će zaista mi bude dovoljno, čisto da namažem 2-3 puta dok sam tamo svoje noge, bez svoje stopala. I ostale su tu još neke stvarčice. Sljedeća stvar je od Balea, ovo je njihova pena za kosu, ona izgleda ovako, malo pakovanjce, čisto da imam za 2-3 puta da napravim neke onako mokre vokne. Sljedeća stvar koju sam isto uzela je mini aceton, on izgleda ovako. Inače ja mažem samo lak na nogama, gore imam gel, ali čisto eto od slane vode znam da će mi bude potrebno 2-3 puta da premažem lak. I zadnja stvar koju sam sada kupila u DM-u je ova Alverde pena za umivanje. Ovo inače je pena 3-u-1 koja je namenjena, čini mi se, mešovitoj koži. Meni je iskreno zaista super za moju kožu. Ovo uklanja i šminku, koliko ću uopšte malo da stavim šminku, mada iskreno ne volim na more nešto da se šminkam, kao što trenutno nemam ni sad šminku, ali šta da radim, jednostavno kada je vrućina ne mogu ništa da koristim. Ovo je dakle će da mi smiri lice i ukoliko je to
slučajno se našminkam neki put, mislim da će ovo da mi bude sasvim dovoljno. Ono je, dakle, klasična ova pumpica za penu. Tako da, to je to. Naravno, imam još neke stvari da dokupim, ali dobro. Mjesec dana ranije sam kupila stvari i ja sam to već sve spakovala, čisto da ja imam tu sve spremno. Tako da, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Baš me zanima nešto... Ukoliko nešto vidite da sam zaboravila kojim slučajem, a nešto vi obično koristite, pišite mi dole ispod, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!